Sombrero na kiši. Sada smo ovde u Cineplexu u Ušću, s nama je ovde Milan Krunić, neki vam poznati možda sa portala Celuloidna mržnja, pa pre svega Milane, ćao, kako je? Zdravo Vojne, dobro, hvala. Došli smo ovde da bi gledali Jumanjija novog, da li si gledao Jumanji iz 95. Da, kad sam bio klinac. To je bio hit film, pogotovo u videoklubovima, pošto ta distribucija je funkcionisala onako malo diskutabilno. Ali bio je kultni film za klince 95. godine. Ovaj film, sad nastavak, ima nešto veći budžet od Jumanji 95. Znam da budžet ne znači da će film biti uspešan i sve to, ali da li misliš da bi ovaj film mogao da zaseni Jumanji iz 95? Pazi, to jako je teško, zato što, mislim, ne možeš baš da ih porediš. Ovo je kao, jeste direktan nastavak i nezavisni nastavak, ali prvi film imao Robina Williamsa, što biće jako teško da se to nekako nadomesti, jel? Pošto čovek je umro prošle godine, nisam siguran. Da, prošle godine. A što se tiče ovih film ima super ekipu, tako da ne znam šta ti kažem. Mislim, ja film još uvijek nisam gledao, pa ne mogu sad da kao pričam o tome, pa dobro, ali kao da li je to, da li će bude, neće, da li valja, pa ne valja. Pa ono malo kao tarot karte, to šta misliš? Ja mislim da će zabava da bude spektakularna. Ako išta, prethodni film je bio spektakularno zabavan i bila je sjajna avantura, tako da mislim da će ovaj da bude isto. Da li si možda čitao knjigu Jumanji, za one koji ne znaju, film je urađen po knjizi čoveka čije sam ime baš zaboravio, ima 3 reči u imenu. Nisam čitao knjigu, znam da je rađeno po knjizi, ne znam ime pisca, znam da su 70. godine. Tako nešto. Zato je board game. Ima majmune na onoj naslovnoj fotografiji za knjigu, na koricama, tačnije. Ima i Tarzan. Šta Tarzan? Majmune na naslovnoj strani. Ima i Tarzan. Spomenuo sam da Krunić ima svoj blog, Celuloidna mržnja, pa eto, pustio njega da kaže nešto više, onako malo se ispromoviše i to. Hvala ti, Vojne. Nego da čemu, Kruniću. Pa, Celuloidna mržnja je blog koji se bavi filmskom kritikom i činjenica je da je podjednako omražen koliko i čitan, što je poprilično za divno čudo. Čekaj, jesi ti omražen kod distributera i tako to? Znam da te baš ne zovu na pres konferencije u zadnje vreme. Činjenica je da me ne zovu, da. Ali nema, mislim, sve to posao. To nije ništa lično i to je naprosto sve okej. Što meni dalje ne sprečava da pišem o domaćem filmu, o čemu najviše volim da pišem. Što stranac ima puno i mislim kao svi se bave stranim filmom, ali domaći film je nekako zapostavljen. A mislim da zapravo zaslužuje tekstove. Ja mislim da zaslužuje više publike. Pa dobro, naravno da zaslužuje više publike, ali sa druge strane imao si porast gledanosti domaćih filmova u poslednjih 2 godine. Pa zapravo 3, od Malog Buda na ovam. Od Malog Buda i Jesen samuraja, postoje bio i Montevideo i dosta tih filmova. Montevideo, da, ali Montevideo je bio ranije, da, i on je otvorio tu sezonu kao... A Zone? Zone nova? Ne, činjenica je da Zone 2 je, ta gledanost je na bućka. Znači, to je sad već neka duga priča, mogu ti pričam o tome, ali kao... Mislim da nemamo dovoljno ni baterije, ni memorije za tako nešto. Ali postoji 6 strana na blogu o tome, pa kao možeš da pričam. Ali kad te budem pozvao u emisiju moje, gdje ću raditi intervju od nekih pola sata, sub za sub, ili kako god se bude zvala televiziji, imat ćeš priliku da toga pričaš, okej? Hvala, dogovor. Hvala na intervju, Milan. Nema na čemu i drugi. Milan Krunić, Celuloidna mržnja, check it out. Sombrero na kiši.